Brate, ide na moje linije. Ne gledam ti ja to, Boro, šta se dešava? E, moram da kažem, stvarno, evo sad, Deda Mraz je tu, tražimo tvoju pesmicu. Ajde, dok je nađem ja na linku, pa da vidimo. Ajde ti izrecituj da vidimo kako to ide. Ne znam na pamet. Šta si mi ovo dala, bre, žena, šta je ovo? Ne znam na pamet. A, to sam vam poklonila. Kome? Zvezdicu Deda Mraza. Da sedim ovde sa nama? Sa snegom sam prvim došla. Ajde, molim te, izrecituj na brzak, da ovde u kameru, pusti se, evo malo ću te. Nemoj, molim te, Boro. Ne, molim te, molim te da čujemo samo, da te nađem klip. Samo može ono Snežuljiću, Sneža, kad ćeš više pasti. Pasti, padni preko noći dok krova narasti. E sad dalje, peva se. Ajde. Ali to za drugarima pesma ili? To je za decu, za malo i veliko. Ajde, molim te, za drugarima, šta si ono smislila? Molim te, tako. Šta sam smislila? Ajde, kreni, molim ti. Jedino mogu Boro iz Rođendanca da čitam po evropskim skupnacima. Ajde, bilo koje pesmice, ja sam se spremila. Ajde, molim te, krenuli smo. Ajde, o Blizancu, može to? Ajde, Blizancu. Kaže, Blizana sam snalažljiv, po potrebi varljiv, promenama hrlim, ceo svet bih da zagrlim. Bratim im se sa svima, zanatlija rečima, veselog sam duha lika, vešta ruka pomoćnika. U ljubavi sam poeta, duhu vrednom poleta, iznuđen od nemira, živim život leptira. E, a ovako, sad, dobro, ajde pogledaj me sad ovako, molim ti, Minete, kad me vidiš ovako, ti znaš i moje, te, da kažemo, po karti, šta se nalazi. Kako sad energiju osjećaš i šta vidiš, šta me očekuju narednim, do kraja nedelja, dana? E, Boro, ti ne znaš šta ćeš sa svojom energijom. Da, to je tvoje, Mars u ovnu sedištu. Šta je to? To je energija koja puca. Čija je energija u zadruzi slična moje? Koja je slična? Da. Pa ima ih. Sad ja ne mogu na pamet, ima ih mnogo. Pa ko? Energetski su, evo na primjer Dalila. Evo uhvati moju ruku jer osjeti moju energiju i Dalilinu energiju. Da li bi ona bili možda top par? Pa ne znam, nisam imala Dalilu tu. Pa s kim si sarađivala ovako uživo? Pa preko daljine. S kim? Pa sa svima vama. A ovako uživo? Pa uživo bilo je, sad ne znam. Koga da na... Koga ne sam da izvedi. Pa evo, gledaj, ova energija sad što si videla. Evo, ova svađa, Maja, car, Đedović ovo podržava, ne podržava. Evo, niko nije skoro spomenuo Đedovića. Kažem, njegova energija i njegovi ti aspekti. A, Đedović je vaga. Đedović je vaga sa Saturnom Škorpiji. On je dosta reagovao. Kako je reagovao, ima momente kad je veoma realan, a ima momente kad ode ono drugu krajnost. E, koja je ta druga krajnost? Druga krajnost kad ga povede u nekim situacijama kad se oseti možda negde povređen ili nešto. Ali ovo kad Dena podržava, je li to rosiće ili emotivan? Šta je to? On je samo želi da bude u pravu u tom momentu, da li je to iskreno. Kad posumnja, onda on sipa drvlje. Jelena energija, evo, osetila si sad ovako njenu energiju i Milicinu i moju energiju. Evo da, da li vidiš ti da će Jelena možda u narednim danima ovde možda dovesti momka da gostuje kod nas? Rekla sam to. I dovede da i on gostuje. Sad ja covidovito zovem. Pa dobro, ti si tamo... Nisam baš toliko. Jeste vi vidovnjak ili... Pa znaš šta, ja to ne volim da pričam tako. A kako? Da znamo. Ja samo, ja sam se bavila ovom naukom, a imam svoje otkriće. Znači, zato sam upravo izbog toga. Šta ste otkrili sad, poslednje ono... Nešto što je najzanimljivije i najfascinantnije na svetu je, mislim. Da to ne znaju. Šta? To je da u astrološkom krugu mogu da se vide finansijski iznosi i mnogo što šta. Evo, gde mi je novčanik? Možeš stati da vidiš koliko imam novca u novčaniku? Ali zaista. Stvarno možeš da vidiš? Koliko košta stan, koliko rata, koliko će biti kredita. Ali to deluje kao nemoguće. Jer ću imati svoj stan? Pa imaćeš. Ti ćeš imati i dobiti s neba. Sa neba? Sa neba. Jer ga već imam ili ću ga dobiti? Pa moguće, Boro, stvarno nisam se... Pa pitan te, ne znam... Nisam mislila da gledam ovako, iskreno, mislim. Ajmo da se... Evo sad ja moram, a ja dok te prosim, ono što mene interesuje. Da li će možda sledeće godine, možda nekako, ne znamo ni mi kako, doći do možda svadbe između Milice i Bore? Da li će se oni spojiti i krunisati njihovu ljubav brakom? Pa mora da bude uvertira još. Uvertira, ima problema, a? Još dok se oni bukvalno ako ne reše. Zato što, Boro, evo moram da ti kažem, ti si znači poznak vaga. Da. Imaš onog Marsa koji je otišao u šestu, i sedmog polja braka koji, kao stalno govorite, bolesna veza, bolesna veza, bolesna. I ona treba da ozdravi, da bi išla dalje. Pa će da ozdravi? Pa to da ozdravi treba godinu dana sigurno još. Još godinu dana? Da. Još godinu dana patnje, čežnje i bolest za pomirenje. To može da bude promenljivo. Ali, mislim, možete vi da utrčite odmah da živite. Kod vas se nikad ne zna. Koga više voli tu? Pa mi li se ozbiljnije mnogo? Pa ja sam...
A ti deluješ neozbiljnije, nisi siguran u to sve što ti priča Milica. Nisam siguran. Nisam. Ajde vidimo da se osiguramo nekako. Da vidimo i to. Znaš šta me zanima? Nisi sigurnije. Ja možda vidiš te... da vidim koliko para, mene to sad zanima. Kako to? To me zanima. Koliko ima para, Bora, sad u novčaniku? E pa stvarno ne mogu tako, Milice. Ne mogu, Natal, moram da imam Natal. A, morate Natal. To ćemo sve detaljnije, a ja bi da sad odemo da poslušamo Jacksona. Opet će se. On nam nedostaje. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam što ste nam rekli što nas čeka. A nisam ništa do kraja rekla. Ali to ukratko da. Da. Pa dobro, sad ne znam, presekli smo. Vreme nam je jako brzo prošlo sa vama. Znam, brzo. Da. Zato znala sam da će biti iz brda s dola, ja se izvinjavam. Hoćete da sedete još malo pa da... Ali, evo, ja sam ovo... Što je Bora najavio, drugi put ćemo pesmicu pred Novu godinu. Molim vas, obavezno morate. Pred Novu godinu ćete nam biti gost i onda ćemo pustiti pesmicu. I kad izađe Roman, možete vi da kažete gledalcima gdje mogu da vas kontaktiraju i da vas nađu? Pa na YouTube-u. Na YouTube-u, pod nazivom. I na Instagramu i svuda. Kako vam ide broj mobila? Neli, Astro, Neli Perić. A broj mobilom? To je ovo iz novine, ja sam pisala za Grand Review. 062. Idemo, Jackson se spremio da nam zapeva. Hvala puno što ste bili naš gost. 191. I vama, Jackson.